Joj. Šta se zvije? Ode da teši gura. Čuđa. Donet ćemo ti onda ovo za čupite. A? Donet ćemo ti onda ovo za čupite. Ajde, hoćeš da odeš što tu će da uzmeš? Kako bi ja to znala? Šta za čupu? Šta treba? Šta za srce? Za sad treba za čupu. A, jer gledam šta ti treba? Šta ti treba ti nas? Neki lep sarin. Pa živim pa da? Ma i ovog s popisom iz četiri. Pa da, nemoj da se... Ako ja zavežeš ono... U bolnici. Sotrujemo da. A ovo ništa lezi... Pokri se preko glave i... Oni šupci večera, noće su neka, ova svetla su titrali nešto, nisam mogu spavati cijelu noć. Ja bi mi ga kurac tu kao... Upaljeno su non stop svetla, znaš? Ne, nije to, nego su upalili i gasili pa nešto kliktalo, nešto... Znači, izludeo sam. Samo je onda bilo ugašeno, a posle toga kako sam dva potrčka bilo... Ništa, ajde lezi pa ovaj... Molim te, ali molim te se istužili, bit će ti lakše. Posle ću se istužiti, to mi je najmanji problem. Ne znam da ti je najbolji problem, ali bit će ti lakše. Ja znaš da uvijek imam problema sa time. Ovakvih nemaš, verujem. Ovo ja prvi put u životu mi ima. Ja ne znam da boli glava i baš jako, ali ovo je... Ali vidim da ti da pičeš kroz nos. Stavi to i lezi. Ja sam znao toliko se nam si muka mi je mogao. Ja, šta je pisalo u poslednjem pisu? Moćeš, če bi se ovo razvališ? A ništa, Vojke ponovo da prokomentariše. To je to. Nije završio pa kao, niste ga čuli. Malo ga jebu, ali... Aaaa, da ga čuju malo, da ga hajpuju. Ništa lezi, pa... Ovaj, u svakom slučaju, kakve su prognoze? Pa znam, šta da se vratim u kući sa vestima. Kakve prognoze? Da ćeš pevati ili nećeš? Ja sam rekao, ću pevati bez glave. Naravno, tako treba se da mi pevati. Nemoj ti da vesti donosiš posle da se ova tripuješ, što si ti bila tu. Alo, Luna mi je rekao...